Marko Evanđelje, 10. glava. Ako imaš Bibliju, ako nemaš, onda gledaj kod komšije koje ima. Ako ima na mobilnom, onda budućnost. Važno, znači, sada setimo šta je bilo prošli put. Prošle nedelje smo videli kako je do Isusa došao jedan čovek, kleknuo pred njega i rekao mu je, kao dobri učitelju, šta treba da uradim da dobijem večan život? To je dobro pitanje, jel da? Dobro pitanje i za tebe i za mene. Šta treba da uradim da bi dobio večan život? Treba se popnem na kraj sveta, trebam da odgovorim na pitanja koje su nemoguće, trebam da budem... Šta treba da uradim? Jel da? Isus mu kaže, pa znaš šta govori Stari Zavet, znaš zapovesti i citiramo jedan deo zapovesti, to radi. I on kaže, to sam od detinjstva držao. Zanimljiva osoba. Znači, zanimljiva osoba. U ljudskim očima ova osoba je bila, po nekom našem razmišljanju, savršena. Jer kad pogledam mene, i kad ti pogledaš sebe, i kad ti pogledaš mene, kad ja pogledam tebe, kad se gleda međusobno, jel da, niko od nas nije kao ovaj čovjek. Stvarno je posebna osoba. I uglavnom, svi padnemo. Ali opet, nije dosta. Nije dosta da taj deo zapovesti koji govori sa ljudskim, koji govore o tim međuljudskim odnosima, ako ih držiš, ako si ih održao, nije dosta. Ne možeš s tvojom dobrotom ući u nebo. Ne možeš s tvojim delima ući u nebo. Ne možeš s time što si, jel da, bližnjeg svog voleo, što si mu čuvao nešto, što si davao, ne možeš, pošto ovaj čovjek je to održao. I opet ima potrebu i razume kako da uđem u večnost. Šta će biti kada budem umro? Kako da dobijem večan život? I to pita od Isusa. I onda to je jedna priča i nastavljamo dalje u tom događaju i Isus dolazi do poente. Do poente, ja volim kad Isus razgovara sa ljudima, ne da se primijete, čitamo u Novom Zavetu, Isus ne razgovara toliko sa njihovim umovima, razgovara sa njihovom osobom. Ne znam da razumem što ću da kažem. Ti ja kada pričamo, uglavnom razgovaramo sa umovima. Razumeš? Naši umovi menjaju informaciju. Ti meni kažeš, hladno je, ja tebi kažem, pobuci kapu. Ti mi kažeš, nemam kapu, mrzim kapu, ja ti kažem, onda se smrzni. To su neke informacije, komunikacije. Kada Isus razgovara sa ljudima, ja sam primetio, dolazi do njih preko tih nekih informacija, ali govori osobi, govori njihovom biću, što je za nas teško da uradimo, pošto mi ne znamo dubinu tih ljudi, samo ako nam Bog ne pokaže, jel da, srce osobe, i kada govori ljudima, govori im na osnovu njihove duhovne potrebe, koja je često skrivena. Tako da Isus razgovara s ovim čovjekom, i kaže mu, ok, samo ti jedno fali još. Šta? Uzmi sve svoje bogatstvo, prodaj sve što imaš, daj taj novac siromašnima, dođi za mnom, uzmi tvoj krst i sledi mene. I ovaj čovjek nije mogao, bio je tužan, zato što je bio bogat, i otišao je tužan. I onda smo videli kako Isus govori učenje, uči svoje učenike, kako je teško bogatima ili onima koji su ne bogatim, nego oni koji se pouzdaju u bogatstvo, ući u nebesko carstvo. Da je nemoguće. Kaže Isus, lakše kameli proći kroz iglene uši, što je nemoguće. Kamela ne može da prođe ni kroz tvoja vrata kuće, sem ako je, ne znam, ono, nemoguće da kamela prođe kroz iglene uši, uši od igle, sem ako je ne samelješ, jel'a? Uglavnom, nemoguće. Ali za Boga nije nemoguće. Bog može spasi. Tako da to smo govorili prošli put i onda su učenici rekli, Isuse, mi smo ostavili sve, znači ostavili smo sve što imamo, idemo za tobom. Isus kaže, dobro, ali da znate da nema nikoga koji je ostavio sve, da neće biti gonjen i dobit će još 100 puta toliko tu na zemlji. Uglavnom, govorili smo o tome, da sad ne ponavljam, neće biti bogat, ali gde god ideš, sve je tvoje. Kada si oslobođen tog materializma, kada Bog oslobodi, ti počneš da budeš najbogatija osoba u suštini. Razumeš? Mi mislimo što više da imaš stvari, bit ćeš bogat, ali kod Boga drugačije funkcioniše to.
što si slobodniji od toga, to si bogatiji i to više imaš. Ali završili smo sa time da Isus govorio o progonstvu. Bićete progonjeni zato što sledite mene. I sad nastavljamo sa tim nekim tempom koji govori o progonstvu i kaže 32. stih: a kad iđeh u putem u Jerusalem, Isus iđeše pred njima i oni se čuđahu i za njim iđahu sa strahom i uzevši opet dvanaestoricu poče im kazivati šta će biti od njega. Znači, znamo da ovo je poslednji put Isusov u Jerusalem. Ide u Jerusalem, tamo će biti razapet na krstu i u ovom telu više uskrsnuće, ali ovo je poslednji put ide sa severa Izraela, ide tamo, to je centralni deo Izraela, i uglavnom ovde kaže da učenici idu za njim, slede ga i boje se, plaše se, zbunjeni su, čude se, zbunjeni su i boje se. Mogu da zamislim, Isus ide, oni ga slede, više nisu junaci, nego se boje. Zbog čega? Pa zbog toga što mi govore o progonstvu. Da neko tebi kaže, bit ćeš progonjen zbog toga što veruješ u Isusa, ja mislim da bi skinuo ribicu sa auta, znaš, sakrio bi krst, razumiješ, zlančić, ja ne, mislim, meni, ali uglavnom, jela, obazirao bi hoda, učenite se boje. Mogu da mislim, Petar, sakrio se iza žbunja, gleda šta se deša, ustane iz drveta, uzme, ubere grančice sa masnog drveta, stavi u kosu, maskirao se kao sa on je, ne znam, nešto. Idu za Isusom, ali uplašeni su. Zašto? Pa zbog toga što Isus govorio o progonstvu. I to je normalno. Ja se ne, znaš, ako tebe neko kaže dobit ćeš šamar, šta? Sam ako nisi heroj, da mu kažeš, ajde, idemo na ulicu. Ja to ne bi, ja bih rekao kao, može, sačekaj samo malo. I pobegao bi kroz prozor. Uglavnom, boje se, to je normalno, to je neka ljudska reakcija, ali fokusiraju se na sebe, razmišljaju o sebi, naš fokus. E sada Isus kaže zadnji deo 32. stiha i poče im kazivati šta će biti od njega. Zanimljivo, Isus sada njima govori, vidjet ćemo uskoro, šta će biti sa njim. Ne šta će biti sa njima, nego šta će biti sa njim. Šta Isus radi? Isus menja fokus ovim ljudima. Toliko su fokusirani na sebe, toliko razmišljaju o sebi. Mi smo ostavili bogatstvo i sve, idemo za tobom, šta će biti sada s nama? Bićete progonjeni, bit će teško, bit ćete bogati. Bićemo progonjeni. Okupirani su sa sobom, jel da? Gledaju na sebe. I šta Isus radi? Isus im govori šta će biti sa njim. Ja to zovem, Isus menja njihov fokus sa sebe, pošto oni gledaju na sebe, gledaju u sebe, šta će biti sa mnom, kako će biti meni, jel da? Isus kaže, aj sada malo smirite se i reći vam šta će biti sa mnom. Fokusirajte se na mene. Tako da, sledeći stihovi ćemo vidjeti kako Isus menja njihov fokus, ali ako se ti fokusiraš na sebe, mi svi što više analiziraš samoga sebe i što više počneš da razmišljaš o sebi, što više se optrećuješ sa sobom, bit ćeš uplašen. Bićeš uplašen kada pogledaš ko ti stvarno jesi unutar sebe. Vidiš nesavršenost, vidiš osobu koja sumnja, vidiš osobu koja je, jel da? I šta onda? Uzmi, skini tvoje oči sa sebe i stavi na Isusa. Danas govorimo o tome. Da staviš oči na Isusa. Ne na sebe, kakav si ti, šta će biti s tobom, nego šta je on uradio. I tamo je rešenje za ovaj strah. Pogledaj dalje, pogledaj 32. stih, kaže ovako: evo, Isus govori šta će biti sa njim. Idemo u Jerusalem i sin čoveči predaće se glavarima svešteničkim i književnicima, osudiće ga na smrt i predaće ga neznabošcima. Narugaće mu se, biće ga, popljuvaće ga i ubiće ga i treći dan ustaće. Ovo je bliska budućnost. Isus govori učenicima šta će da bude. Informiše ih. Jel da? Hoće da oni znaju budućnost. Ovo ti ja ne možemo. Ja te mogu da kažem sada kad se ovo završi, idem kući, proverit ću mail,
ne znam, poješću nešto u frižideru, ako ima, ako nema, onda i ne spavam bez toga. Uglavnom, to je neka pretpostavka. Uopšte ne mora da možda bude tako da idem kući, izgubim se, znaš, neko me pokrade, završim u supu, završim u ludnici. Može to da bude, jel da? A to nije moj plan bio. Mi ne znamo budućnost, Isus zna budućnost i govori učenicima, evo, razmišljajte o meni, ne o sebi, šta će biti sa mnom. Znači, bit će ovo, i zanimljivo me kako Isus govori detalje. Govori stvarno u detalje, ne kao horoskop. Ja volim te gluposti, kada naš pišu horoskope, tu su nebuloze, ne znam da ti veruješ u te stvari, ali ljudi koji pišu te stvari nisu tupsani, znači to su neke stvari koje su uobičajene stvari. Ja mogu da govorim, inače, pravili su testove na osnovu ovoga, to su prevare. Ja mogu tebe da kažem, tvoj ljubavni život, dve tačke, može biti bolji. I ti kao ono, čoče, pa ovaj me poznaje. Tvoj poslovni život, trudim se i kao imam neke ciljeve, ali možda bi trebao da promenim ciljeve. Je, kao, ovaj me stvarno zna. To su neke stvari koje su onako običajne i nemoj da veruješ, to su nebuloze u suštini. Ovde Isus ne govori nebuloze, ne govori detaljno šta će biti. To što on govori su tačno stavke koje će se desiti. Pogledajmo šta im govori. Kaže ovako, 33. stih, idemo u Jerusalem. Dobro, to je mogo da pretpostavi, pošto to možda kontroliš, jel da? Idemo tamo. Sin čoveči predaće se glavarima svešteničkim književnicima. Prvo će Isus biti predan jevrejskom rukovodstvu nacije i njegovim učiteljima, književnicima i onima koji vode naciju. Tako je bilo. Oni su ga prvo uzeli i prvo mu oni sude. Jel da? Osudit će ga na smrt. Oni će doneti odluku da Isus treba da umre zbog toga što govori da je Mesija, da je on spasitelj sveta. Kao nema šta da bude tako. To je njihova odluka bila. Tačno govori šta će da bude. Nije neko kao tvoj poslovni život, je nego govori tačno. Onda sledeća stavka, predat će ga neznabošcima, predat će ga Rimljanima, zbog toga što Jevreji u ovom vremenu ne mogu da izvrše smrtnu kaznu. Tako da ga predaju Rimskom carstvu, da bi Rimsko carstvo doneli odluku da bude ubijen. Mislim, zanimljivo je. Tačno tako je bilo. Narugat će mu se, Rimljani mu su mu se rugali, jel da, stavili smo u krunu trnja, kao ajde, kralju Izraela, ti si kralj. Jel da, ismejali su ga. Kaže, bit će ga, udarili su ga, jel da, vidimo i to. I oni su rekli, prorokuju ko te udario, pošto ga udarili od nazad, da je ne primeti. I smejali su, jel da. Dalje kaže, popljuvat će ga, to je bilo, ubit će ga, to znači, dođe doktor, izmeriti puls, kaže nula. Izmeriti moždane talase, nula. Mrtav je, Isus je mrtav. Znači, umreću, kaže Isus, i kaže, treći dan ustaću. Mislim, kao, ovo nije normalan tok života, jel da? Normalan tok života je da umreš i to je kraj. Ali Isus im govori, ne, ustaću. Jel da, ustaću iz mrtvih. Isus je uskrsno. Da nije uskrsno, danas hrišćanstvo ne je postojalo. To je činjenica koja ne može se opovrgne. Razumeš? Da je bila prevara, danas hrišćanstvo ne bi postojalo. Sledbenici bi se razbežali i bio bi taj put gotov. Ali hrišćanstvo stoji, visi na tome da je uskrsno. Uglavnom, znači Isus govori da će da uskrsne i mogu da mislim da se bio tamo i da razume šta on govori, to bi trebalo da bude ohrabrenje. Znači, ovaj plan i program, Isus im je pokazao plan. Znači, sledećih par dana ovo se dešava, da znate. Ali ustaću. To je ohrabrenje. Neću umreti, neću ostati u grobu. Pobedit ću smrt, pošto ja ne mogu da ostanem u grobu. Ja sam iznad svega toga, jel'a? Ali ne razmišljaju. Ovo su, znači, da vidimo dalje. Kaže ovako. I pred njega dođoše Jakov i Ivan, sinovi Zebedejevi, govoreći, učitelju, hoćemo da nam učiniš, za što ćemo te moliti. On im reče, šta hoćete da vam učinim? Ovo je dobar odgovor kad neko kaže,
E, hoće da napraviš jednu uslugu. I on ti kaže, može. Prvo pita je koja je usluga, jel da? Isus kaže, hoćete uslugu? Da. Ivan dolazi, Jakov dolazi, Isus se uradi na nešto što ćemo tražiti od tebe. Mi jednu muzičku želju, ajde odgovore nam. Kaže Isus, šta hoćete prvo? On mu rekao še, daj nam da sednemo jedan sa desne strane tebi, drugi sa leve, u slavi tvojoj. Nevjerojatno. Isus govori o tome kako će biti osuđen, kako će ga osuditi Izrael, kako će ga osuditi Rimsko carstvo, kako će biti udaran, bijen, ubijen, kako će da uskrsne. I ova dva učenika dolaze, nekako zbog nečega, su iz ove svoje priče izvukli, ko će biti najveći u nebeskom carstvu? Isus govori o svojim najnižim trenucima tu na zemlji, ako možemo da kažemo tako. Dva učenika razmišljaju, hoće da budemo najviši u njegovom carstvu. Kako? Nema smisla, nema logike. Mislim, Biblija nam oslikava svoje učesnike u svetlu kakvi oni jesu. Nijedna druga religiozna knjiga to ne radi. Znaš, imaš gomilu religioznih knjiga koje govore o svojim junacima u svetlu savršenosti. Jel da? Dolazi Hare Krishna, mislim, Krishna dolazi i on je naš svetlo, plave boje i svetli, razumeš, i njegova drugarica krava i sviraju frulu i, znaš, on je reinkarnacija i, mislim, ozbiljno. Znači, govore u nekom lepom svetlu. Sem Biblije, Biblija govori o svojim junacima da nešto im fali. Mislim, učenicom nešto fali. Isus govori o teškim trenucima i ovde su dva učenika koji razmišljaju, Isuse, ajde uradi nam nešto. Kada uđemo u tvoju slavu, daj da sedimo s tvoje leve i sa desne strane. Inače, u Matejevom evanđelju kaže da je došla njihova majka, Saloma, da je ona to tražila od Isusa, tako da u realnosti ova dva učenika su izmanipulisali svoju majku, da ona ode do Isusa i da ona pita Isusa za ovo. I Isus je rekao, šta? Znači, ovo je neka manipulacija. O čemu razmišljaju dva učenika? Ko će sesti sa Isusove leve? Šta to znači? U našoj kulturi je baš sve gde sediš, ja mislim, ne? Ne, varam se. Zavisi ako su venčanja neka, mi su bili na venčanju jednom i otle pravila neke tamo džinđile, to je znači ženi koja se udavala, znaš, te neke ornamente i šta znam, nešto što se tamo... Znaš čemu govorim. I zbog toga smo dobili mesto da sedimo, znači tamo gde su roditelji. I vidio sam faca ljudi, kao gledaju, ko su ovo zbore, znaš, kao... Znaš, ovo je bitno mesto, tu je majka, tu je brat od mlade, i tu su dve neke osobe koje niko ne zna, niko nikad nije video. I mi sedemo, ja koji gledam kao mi se bitno. Ali u ovoj kulturi, u ovom razmišljanju, leva i desna strana, pogotovo desna strana, to je bilo mesto sile. Govorimo o kraljevima. Kralj, ako bi imao svoj presto, on bi sedeo u sredini, sa svoje desne strane bi sedeo njegov princ, koji ima najveću moć u tom kraljevstvu. Sa njegove leve strane je sedela druga najveća osoba, jel da? Predsednik, premijer, ne znam nijako, maršal. Znači, govorimo o tome. Ovo što oni traže ovde, to nije nešto bez veze, kao da sednemo pošto nam je dobar pogled, nego hoćemo da imamo moć. Kada budemo u tvom carstvu, Isuse, želimo da budemo pored tebe. I razmišljam kao, koja je ideja? Za ovako nešto trebaš da razmišljaš. Znaš, ovo nije sigurno njima pao na pamet odjedno, nego su razmišljali. Znači, Isus, jel da, on ima moć. On je iznad, još ne kapiraju potpuno ko je on, ali tu on je Mesija, to razumemo. Šta to znači, još ne znamo, ali mi hoćemo s njegove leve i desne strane. Ovi učenici, gubitnici. Znaš, Petar, ova ideja je dobra. Ali ko će sedeti s njegove desne strane? Ivan? Pa Ivan razmišlja, ja sam tu veći od tebe, ne? Ajde se dogovorimo, ti si moj brat, Jakove,
Tako da, Jakove, ti si sa jedne strane, ja sam s druge strane i rešili smo probleme. Rešili su večne probleme. Mislim, o čemu oni razmišljaju? Razmišljaju o sili, razmišljaju o moći, razmišljaju o veličini. Isus govori o svojim najnižim trenucima. Ovo nam samo govori koliko su učenici egocentrični, koliko razmišljaju o sebi. Boje se, šta će biti s nama, hoćemo da budemo tamo na najveće mesto da sedimo. Mislim, neverovatno razmišljanje. Originalna ideja, moram da im dam peticu što tiče originalnosti, ali koliko je to ljudska perspektiva na nešto što je Božije. I kaže Isus ovako dalje, on im reče, ne znate šta tražite. Drugim rečima, vi nemojte pojma šta ste sad rekli. To je ono brutalan prevod. Vi ne znate šta pričate sada. Isus zna kako nebo funkcioniše, zna večnost, zna ovo, pošto je stvorio sve ovo. I kaže učenicima, to što sad rekli, nemojte pojma šta ste rekli. Ne razumete. Kaže, možete li piti čašu koju ja pijem i krstiti se krštenjem kojim se ja krstim? Oni mu rekoše, možemo. Jel'a? Ok, pit ćemo. Da je čaša? Da se krstimo? Da nas umočiš u vodu? Može. Neki religiozni obred treba da uradimo da bi došli na ta mesta. Može, donesi. Jel'a? Ali ne govori Isus o tome. Isus govori o svom o razapeću. Znaš, krstiti se, mi mislimo, to nije religiozni termin u ovom smislu. Znači, umočiti nekoga u vodu, u puding, u jogurt. Umočiš nešto, umočiš keks u čaj. To znači. Da li možete da budete potpuno obliveni sa teškoćama sa kojima ću ja da se suočim? Kakve to veze ima sa veličinom? Kod nas to nema. Kod nas ima veze, ako imaš vezu, bit ćeš velik. Ako imaš školu, bit ćeš velik ne u Srbiji, nego negde drugde, kod nas možda imaš vezu. Škola posle platiš, dobiješ diplomu. Ali u Božijim očima veličina ima veze sa poniznošću. Veličina ima veze sa paćanjem. Isus kaže, hoćete budete velike? Ozbiljno, ne znate šta govorite. Da li možete proći kroz stvari kroz koje ću ja proći? Danas govorimo o tome, da? Oni kažu, možemo. Daj. I kaže Isus, u 36. stihu, ne, u 38. stihu, Isus mi reče, krštenjem, izvinite, Isus kaže, ne znate šta tražite, možete li piti čašu koju ću da pijem, krštenjem, 39. stih, oni mu rekoše, možemo. Isus reče, čašu koju ja pijem ispićete i krštenjem kojim se ja krstim, krstit ćete se. Ali da sednete sa desne strane meni i sa leve, ne mogu ja dati, nego kojima je ugotovljeno. I čuvši to dvanaestorica, počeše se ljutiti na Jakova i na Ivana. Znači, tu je kraj ove priče. Jakovljeva priča, Ivanova priča, koja je najveća. Da budu na velikim pozicijama. I šta je poenta ovoga? Isus kaže, vi ne znate šta tražite, ali proći ćete kroz teškoće. Znači, bit ćete velike osobe, ali osoba koja sede sa moje desne i leve strane ne dajem ja, nego onima koja je pripremljena. Drugim rečima, Isus ih je odbio. Rekao je, to nije vaše mesto. To nije vaše mesto. Vaše mesto nije da budete u nebu sa moje desne i sa moje leve strane. Pripremljeno je, to znači bukvalno, ne znam kako tvoj prevod govori, kod mene kaže da je ugotovljeno, znači pripremljeno. Kada praviš puding, sremeš kako to vezima sa životom. Ovo je primer jedan, glupa primer. Pripremaš ga tako što uzimaš mleko, uzimaš šećer i uzimaš ono iz prodavnice. Ono već ne znam šta tamo unutra, ali glavno razumeš. I to pomešaš, magija se desi i pripremiš puding. Da bi ga pripremio, treba ti to. Te tri stvari. Ja mislim, može bez šećera, ali ne meni. I ne nikom ko je normalno. E sada, kako ne pripremaš puding? Naprimer,
Kažem, dođu kod mene, pravim puding, uzem mleko, uzem šećer, stavim taj prah i ubacim unutra, odem kod mesara i uzem, ubacim unutra par papaka. I pozovem tebe na puding. I ti se raduješ kao, i kao, šta je ovo unutra? Pa malo sam stavio. Papci ne idu puding. Razumeš? To ne ide tamo. Isus govori, to je već sređeno. Već je pripremljeno. I vi ste papci. Vi ne idete tamo. Razumeš? To nije vaše mesto. Bićete i proćete kroz teškoće i bit ćete veliki. Ali to nije vaše mesto. Zanimljivo da je Jakov prvi učenik koji je bio ubijen. Nakon 14 godina, 14 godina nakon što je ovo napisano, on je, Irud je odlučio da ga ubije. Pošto je primetio da to, jela, kad je to uradio, da publici se sviđa. I uglavnom, je hteo Petra da ubije. On je bio prvi učenik koji je bio ubijen zbog svoje vere. Tako da prošao je kroz teškoće na neki način, jela? Prošao je. Zadnji učenik koji je živeo je Ivan. On je prošao kroz progonstvo i kroz progonstvo. Hteli su da ga ubiju i Rimljani su hteli da bi završili s njim, bacili su ga jednu posudu koja je bila puna ulja koja je ključa i nije mogao da umre. Znači, pazi, ono kad pečeš nešto, pa se, to nije, ispečeš se. Bog je zaštitio, tako da je preživeo, nisu želeli šta da rade s njim, tako da su ga odneli na Patmos, to je jedno ostrvo u Grčkoj, i tamo je, znači, živio do kraja svog života, tamo je napisao Otkrivenje. Tako da prvi učenik koji je bio ubijen zbog svoje vere i zadnji učenik koji je bio progonjen zbog svoje vere i prošao je kroz progonstva i nosio je svoj krst. Jel'a? I tek onda je sigurno shvatio šta govori. Zanimljivo da Ivan, koji je pitao ovo, Ivan je video taj prestol. Čitamo Otkrivenje. Zadnja knjiga u Bibliji nam govori o nebu. Jel'a? Govori o budućnosti. I pre svoje smrti je, jel'a? To je neki 60 godina nakon ovog događaja. Kad je već malo više imao pameti, je bio je duhovniji, ako mogu da kažem, i poznavao je Boga bolje. Prošao kroz svoje doline i visine, napisao kad Bog mu govorio iz budućnosti kako nebo izgleda. I šta je video? I video je koje sa desne strane, koje sa leve strane, i video je kome tamo pripada mesto, video je Boži prest, video je Isusa, video je 24 starešine, jel da, video je anđele, 4 anđela koji herubimi, kako god, video je masu koja je oko prestola, tamo negde je on. I šta kad je video to? Više se ne prvi pametan ko tu, nego kad došao anđel do njega, kad mu rekao tu poruku, kleknu pred anđelom. Jel da? Oh. Anđel kaže, nemoj da kleniš predanom, ja sam samo sluga kao i proroci. Tako da slavi Boga. Pred njim kleču, ne pred nikakvim čovjekom, pred anđelom. Uglavnom, poenta je, video je ovo. I onda je bilo jasnije, da, kako sam bio lud. Kako sam bio egocentričan. Šta je s nama? Da prvi uzmemo da rezervišemo mesto u nebu. Da bude najbolje mesto. Dalje, učenje. Isus sada uči učenike. 42. stih kaže, Isus dozavši ih, reče im, znate da knezovi narodni vladaju narodom i poglavari njegovi upravljaju njim. Ali među vama da ne bude tako, nego koji hoće da bude veći među vama, da vam služi. I koji hoće prvi među vama da bude svima sluga. Jer sin čoveči nije došao da mu služe, nego da služi i da da dušu svoju u otkup za mnoge. Znači, Isus koriste ovu priliku da uči učenike. Već par puta je govorio istu stvar. Isus je, kada, ako sećate zadnji put kad je bio na planini gde se promenio pred učenicima i pokazuje svoju božansku prirodu njima. Videli su to svetlo. Kad su išli dole sa te planine, učenici su se raspitali ko je tamo najveći među njima. Tako da, ovo se ponavlja. I nemoj da misliš kao je greška u Bibliji. Isus govori iste stvari učenicima par puta. Kad se Isus ponavlja, to je zbog toga što ima razloga. Ima razloga zbog čega učimo ove stvari par puta. Isus govori među ljudima, jel, kod knezova, kod vladara,
kod poglavara imaš one koji vladaju, imaš koji su viši, koji su, jel, imaš predsednika, imaš potpredsednika, imaš ministra, imaš premijera, imaš ne znam šta, ne znam kako to funkcioniše sve, ali među ljudima postoje ta hijerarkija, jel, ko je veći, ko je, ne znam, ko je onaj, ko je, imaš kralja u to vreme, ima svoje prinčeve, koji sede gde, imaju svoju ulogu. Pazi šta kaže Isus učenicima. Kaže, ali među vama da ne bude tako. Zapamtite se ovo. Isus kaže ljudima koji će biti stubovi crkve, među vama da ne bude tako. Zanimljivo je da istorija hrišćanstva ili istorija crkve govori baš suprotno. U istoriji hrišćanstva ti ne želiš da imaš s tom istorijom ništa, veruj mi, ni ja. Ja ne imam s time ništa. Ja nisam među time. Kada pogledaš šta je bilo u srednjem veku, kada govorimo o hrišćanstvu, to je sramota. Sramota je da uopšte ti pokreti imaju ime hrišćanstvo na sebi. Kada govorimo koliko su štete napravili pape, baš zbog toga je bilo takmičenje ko je najveći. Ko je vladar, nad kojim delom sveta, jel'a, pape, koliko su ljudi ubili. To je, kako to vezima sa Bogom? To nema veze s Bogom nikakve. Ja s time nemam ništa. Ja znam da razumeš da nemaš ni ti. Isus je rekao učenicima, ovo je hrišćanstvo, među vama da ne bude tako. Među hrišćanima da ne bude hijerarhije. Ja sam nadbiskup nad planetom Zemljom. Ja sam osoba koja razgovara s Bogom i onda preko njega mogu drugi grešnici. I onda taj kogod jeste ima svoje nad ne znam šta, maršala ili šta ima. Oni su manji popovi, meni Goran kaže pop. Kakav pop, ne? Onda ima svoje neke popove, onda oni imaju svoje neke tamo, razumeš, sve onako užasno. Znači, to je jedna hijerarhija. Šta Isus kaže učenicima? Među vama da ne bude tako. Govori nešto, i to je hrišćanstvo, među vama da ne bude ko je veći. Zašto to rade? Mi kad budemo u nebu, ko će sedi, razumeš, ko je najveći među nama, ko je najsposobniji? Ne. Nego, šta govori? Kaže ovako, nego među vama da bude, ko hoće da bude veći, neka vam služi. Ova reč, grčka reč koju mi koristimo kao djakon, ja tu reč ne volim, ali ta reč govori o tome osobi koja trči, služi. Trčkara, osoba koja je kelner. Dođi malo vamo, da, hoću puding sa papcima. Ali gospodine, to ne ide, ja to hoću, dobro, hoću, ide, donese. Ne, ovi papci nešto, znaš, donesem i druge. Trčkara, služi, čisti, znaš, pomaže, djakon. Kaže Isus, hoćeš da budeš velik, služi drugima. Znaš, Božim očima to je veličina. Ne ko ima najveću titulu, najveću moć. U svetu tako funkcionišemo. U hrišćanstvu, s kojim ja nemam nikakve veze, s tim hrišćanstvom, tako funkcionišu stvari. Znači, crkveni ne znam ja šta, i samo možeš s njim doći preko ne znam ja koga, i posebno, ne možeš doći, ne znaš ni gde je, razumeš, vozi svoj auto koji je blindiran, kaže Isus, tako da ne bude s vama. Nego hoće da budeš velik, služi, budi potrčko drugima, čini njih da budu veći od tebe. Pogledaj što kaže dalje, kaže, koji hoće da bude prvi među vama, hoće da budeš prvi, hoće da budeš najveći ovde u ovoj grupi ljudi, ili na svetu, kaže Isus, da bude svima sluga. Ova reč sluga, već sad se ne koristi reč džakon, prevod, nego se koristi reč koja označava roba. Rob. Rob. Koliko slobode ima jedan rob? Nema puno slobode. Mi ne znamo, ovo naše društvo jeste robovlasničko društvo, ali malo drugačije. Naš, drugačije. U ovom vremenu imao si robove. On se rodio kao rob, tamo je, i ne zna za slobodu, ne zna za bolje, ako mogu da kažem. Nema, znaš, ko ide u bioskop, koji bioskop crni,
ideš, kopaš rupu, razumeš? I to mu je život. Radi, ide, robuje. I to je to. I ne zna za bolje. Koja je njegova sloboda? Znači, on se ne zna za slobodu, ali to što radi je da služi svom gospodaru, čini druge da budu veći, bukvalno. Isus kaže, hoćeš budeš prvi. Znači, ovde ne govori veći nego prvi. Onda budi rob. Odrekni se svoje slobode, jel da, koje imaš, svako od nas ima slobodu, odreti se toga što bi ti hteo da radiš, ja bih volao da radim to i to i tamo i tamo da radim i to, na, to mi na srcu, tako se osjećam. Odreti se toga i pogledaj šta treba drugoj osobi i robuj nekome. Tebi se to sviđa. Meni se ovo ne sviđa. Ali ako budeš prvi, ovo je sa Božje strane, kako Bog postavlja čovečanstvo, ja mogu kažem, čovečanstvo ide sve nadole i nadole. Znaš, sve smo gori i gori. Nismo bolji i bolji. Sve smo veći i veći. Mi živimo u zemlji gde svako hoće da bude direktor. Znaš, a malo njih hoće da budu koji rade. Zato što to nije, znaš, ne, potpuno pogrešno. I sada zbog čega? Kaže Isus, 45. stih, jer sin čoveči, govori o sebi, nije došao da mu služe, nego da služi. I sad ovde koristi reč đakon. Isus kaže za sebe, ja sam došao da budem đakon. Ja sam došao da budem potrčko drugima. Ja sam došao da služim drugima. Kaže i da da dušu svoju u otkup za mnoge. Ovo je najveći mogući čin službe čovečanstvu. Ti to ne možeš da uradiš, ne možeš da kopiraš. Isus govori o sebi. Znači, ja nisam došao ovde na zemlji da mi služe. Ako je neko to mogu da uradi, to je mogo Isus, jel da? On jeste najveći, on jeste iznad svega. Mogu da dođe na zemlji, mogu da se spusti sa neba u zlatnom prestolu koji leti i da sleti u ne znam gde i uglavnom on vlada. Mogu da vlada, razumeš, ptice mu donesu burek, razumeš, ono, mogu da radi šta hoće, ali kaže ne, nisam došao da meni služi, ja sam došao da služim drugima i da dam dušu svoju u otkup za mnoge. Ovo je služba, ovo je nisko. Ovo ne razumemo u suštini. Da bi razumeli što ovo znači, treba da razumemo koliko je on velik. Jel da? Kolika je njegova veličina. Ali, sad ne idemo u detalje, samo da malo razmišljamo o ovome. Naša najveća potreba čovečanstva je da nam budu oprošteni gresi. Jel da? Imaš grehe? Imaš grehe, ima svako grehe. Imam grehe, imaš grehe. Bilo koji čovjek na planeti Zemlji, bilo gde da živi, ima jednu potrebu unutar sebe, razume da nešto ne valja sa mnom, nešto nije u redu. To je zbog greha. Gresi nas odvajaju se od Boga. Jel da? To je naše zajedništvo sa Bogom je slomljeno zbog naših greha. E sada, pošto je to najveća potreba čovečanstvu, Bog je došao na zemlju da nam se gresi oproste. I to niko drugi ne može da uradi. Zbog toga jeste najveći akt službe. Isus kaže, došao sam da služim vama, učenicima koji razmišljaju o sebi, koji tu najveći, egocentrični su, hoće da oni vladaju. Isus kaže, ne, budite ispod, služite drugima. Da je potreba čovečanstva bila da budemo izlečeni od bolesti. Bog je poslao lekara, ne? I bio bi izlečen. Da je potreba čovečanstva bila da ti neko popravi kompjuter, onda bi Bog poslao hakera na zemlju da popravi kompjutere. Koja je glupost, ili? Koji je primjer? Da je potreba čovečanstva bilo bogatstvo, onda bi Bog poslao nekog ekonomistu mahera. Jel? To nisu naše potrebe. Možda jesu, a to nije naša suštinska potreba. Naša večna potreba je da nam budu oprošteni gresi. I zbog toga je Bog poslao spasitelja. Tako da on služi svakome. Veća osoba od ovoga nema. Služi svakoj osobi. Kogod prizove Božje ime, kaže, bile spašće se. Kaže da je Isus došao
da kogod veruje u njega ne pogine, nego da ima život večan. Da nam se oproste grijesi. Ko lepota? Ko služba? Tako da dolaze učenici i razmišljaju o sebi. Ko je to najveći? Isus razmišlja potpuno pogrešno. Potpuno pogrešno. Budite sluge drugima. Ja, koji mogu da budem najveći, sam došao i ponizio se, postao sam čovek. I ne samo da je postao čovek, nego je umro kao najgori kriminalac u Rimskom carstvu. Jel da? Tako umiru kriminalac na krstu, bukvalno. Bio odbačen, ali uskrsno. Tako da dobri stihovi, gledajte na Isusa. Posmatrajte njega, skinite oči sa sebe, učenici. Boje se. Govorim Isus, šta će biti sa njim? Oni ponovno razmišljaju o sebi. Ko je tu, razumeš, da sedimo tamo? Isus ponovo govori o sebi. Ja sam došao da služim. Skida im oči sa sebe i stavlja njihove oči na njega. Kako dobri stihovi. Razmišljaju o tome. Razmišljaju o tome ko je Isus, ako imaš strahove u životu, imaš borbe, imaš napade toga kako si, znaš, ko će biti veći, da sam velik, da nisam. Razmišljaju o Isusu. U Jevrejima, u poslanici Jevrejima, u 12. glavi, drugom stihu, tamo pisac govori baš to. Kaže, posmatrate Isusa, koji je početak, sve početam da ne parafraziram, kaže, gledajte na načelnika vere i završitelja vere Isusa, koji umesto određene sebi radosti pretrpe krst, ne mareći za sramotu i sede sa desne strane prestola Božjega. Pomislite dakle na onoga koje je takvo protivljenje protiv sebe od grešnika podneo, da ne oslabe duše vaše i da vam ne dotuži, jer do krvi ne dođu ste boreći se protiv greha. Znači, ovdje pisac govori, gledajte Isusa. Isus govori učenicima, manite se sebe, manite se svoje veličine, gledajte na mene. Jel da? Ja služim vama i svetu. Vi služite. Ja se nadam da razumeš kako je ovo blagosljeno mesto kada dolazimo s tim mentalitetom da damo. Ja se uvek to molim pre časa, se molim da svako ko dođe bude osoba koja ima stav toga da hoće da služi drugome. Tu smo zato, jel da? Koji je to onda blagoslov? Ali suprotno toga je kada dođemo i hoćemo da nam drugi služe, jel da? To je onako onda egocentrično, gomila crnih rupa na jednom mestu. I crne rupe nisu dobro mesto. Crne rupe u svemiru. To je gde toliko jaka gravitacija da svetlost čak se krivi. A da ne idem u detalju, uglavnom, da ti ne budeš crna rupa. Da ti dolaziš ovde sa stavom da hoću da služim drugome. Hoću da blagoslovim život koji je ovde. Možda treba se molim za tu osobu. Možda treba da ohrabrim tu osobu. Možda treba da, znaš, nešto da dam toj osobi. Znaš, budi takva osoba. I šta onda? Rasteš. Ako hoće, Biblija govori, onaj koji hoće da bude velik, treba da bude nizak. Treba bude tu na zemlji ispod svih. Onaj koji se uzvisuje, bit će ponižen. Neverovatno. Uglavnom, dalje, ajde ne idemo dalje, neće da ono, odugovlačit će, bit ćemo još pola sata ovde, da završimo ovde s ovim. Da završimo s time. Gde je tvoj pogled? Znaš, da razmišljaš o sebi, da li uzimaš i pokušavaš da razumeš sebe i, znaš, gledaš unutar sebe i posmatraš strahove tvoje, posmatraš, uzmi gledan Isusa. Znaš, posmatraj na to šta je On uradio za tebe. Koliko te Bog voli. Koliko te voli. Kaže Isus da će te da svoju dušu za otkup mnogima. Za otkup svoju dušu. Kako njegova duša spašava ceo svet. Božje srce spašava ceo svet. Spašava tebe i mene. Kogod veruje. Veruješ Isusa? Ili misliš kao, ne, to je priča, to se nije desilo, ili šta god. Ne, to se desilo. Znaš, u mom životu spasuje moju dušu, spasuje mnoge, spašava mnoge, dan danas, služi nam dan danas. Znaš, najveća sluga, onaj koji je stvorio sve ovo,
najveća i najniža osoba, ako mogu tako da kažem. Uglavnom, aj se molimo za kraj. I Bože, hvala na Tvoju reč, hvala na Tvoju ljubav prema nama, hvala što nas poznaješ, znaš naše razmišljanja, znaš naše borbe. I Bože, hvala ti više od svega toga što si uzeo naše borbe, što si uzeo naše grehe, što možemo biti oprošteni, što možemo živjeti u tom miru, znajući da nas voliš, možda znajući da si nas zagrlio, očistio, da nam služiš i dan danas i kada padnemo, kada ponovo napravimo greh, tu si da nam opet oprostiš dušu, da nam očistiš dušu, da nam oprostiš grehe. I hvala ti na tome, Bože, hvala ti na tvoje nevratne ljubavi prema nama. Hvala ti što jeste, ti jesi najveća osoba i stvarno jesi najveća sluga. Mi nismo ni blizu toga. Možda da imamo takav stav, da hoćemo da blagoslovimo druge, da budemo drugima blagoslovna izgradnja. I hvala ti Isuse u tvoje ime. Amen.